Tako da, i u tome mi pomogu, eto, recimo, i rape, taj prah koji se unosi na nos, pa onda, to je jedna, ne možemo baš nazvati ni seansom, mada on može i da bude, onako, prilično kao seansa, da pomogne, onako, da se izbaci na brzaka, onako, nekakve napetosti i, da se čovjek, onako, umiri, da... E sad, moram reći isto da, evo, ja baš u zadnje vreme, pošto, eto, imamo više vremena smo kod kuće, pa onda, nikad nisam bio sa neki specijalni, znalac tih dubinskih, tih meditacija na suvo. Inače, terapije sa ibogom ili sa ajahuaskom, sa nekim drugim biljkama, peyote, šta već, mi to možemo isto nazvati nekom vrstom meditacije. S tim da se sa biljkama ide dublje. Međutim, imamo ljude koji na suvo, sa nekim specifičnim disanjem ili kako već, šta ja znam, nisam, ja nešto ulazim mnogo u to, ja ono kao radim običnu meditaciju, ono kao da se, da zaustavim misli, da dišem kroz nos i da jednostavno praznim mozak od bilo čega, da tu bude ništa. I to dosta spašava isto ovih napetih dana. I kad se dakle, prime neke loše vesti, ne znam, ne gožda ako je neko umro ili, ne znam, tamo na, iz dnevnika, sutra ne možete napolje, preko ste pogotovo i tako dalje. Na što se, može da ljuti čoveka i onda, dobro je malo očistiti mozak od tih napetosti. Mada, opet, nije to jedini način da se sređuju stvari u životu ili u nekoj državi. Ja, recimo, čistim mozak, neko će da ode revolucionarski i da uzme pušku u ruki, što ja znam. Tako da, ima više načina, hoću reći. Da. Tako da ljudi koji imaju te neke jake pobude za meditacijama, dubinskim, oni isto na suvo mogu da dožive, iako nisu uneli nikakvu biljku u sebe, mogu da imaju vizije. A kada govoriš... Čak sam i ja, sećam se, ja kažem da sam kao netalentovan za te stvari, ali Boga mi pitanje da li je to baš tako. Sećam se kad mi je onda bilo loše, kad sam bio daleko od ajahuaske ili iboga, kad sam između ostalog pokušavao sam tu nešto da učim, da bez ikakvih časova, da učim da meditiram. I, Boga mi, sam doživeo tako jednom, onako, što je možda i zavidni nivo, pogotovo za početnika, onako, kao da mi se uzdiglo telo od kreveta, pošto ja radim u ležećem, meni je neudobna onaj stav, lotosov sed, onaj turski sed, i, tako da ja zalegnem na leđe, uglavnom. Tako sam se uzdigao od kreveta od 30 cm, aleluja, valjda sam slao ljubav svetu i osjetio nežmarke po čitavom telu koji su jako, to su stvari te isceljujuće energije. I ja pretpostavljam, žmurio sam, nisam se ja digao od kreveta, ali moje duhovno ili neko bi rekao astralno telo se uzdiglo i tako su to fina dostignuća za jednog početnika. I može se, sve se dakle može, ako je neko uporan, da sve treba trening, da. Pa i kad se pije ajahuaska, isto treba treninga da se to na bolji način prihvate neke stvari, da se bolje uči. I uvek se uči, ceo život pred nama da ga uči.